nije baš baletska grupa Konstantina Kostjuko, on je jedan od direktora u Narodnom pozorištu u Beogradu. Mi smo sređivali s njimi pre 2-3 godine, ne znam kad je bio koncert. Znači, to su ljudi koji rade u okviru baleta Narodnog pozorišta Beograd. I on sa njima će doći da održi jedan koncert. Kažem, kad je bio pre neku godinu, zaista je bila prepuna sala i zbog toga smo se i ove godine odlučili da u okviru koncertne sezone koju imamo, kao što znaju naši sugrađani, da organizujemo jednu ovakvu predstavu, jer zaista verujemo da će da bude jedno prijatno veče. Što se konkretno Konstantina Kostjukova tiče, on tih dana otprilike puni 50 godina. Pitanje je da li će još uvijek, da li će i nadalje moći da se bavi baletom, makar i tako, da kažem, malo rekreativno kao što je ova predstava, tako da je možda ovo zadnja prilika da naši sugrađani vide njega na sceni. Cena ulaznice je 500 dinara, 28.4., znači u petak u 19.30 u sali Doma vojske. Uz njega će biti i prvaci baleta, Milo Dragičević, Tamara Ivanović, Bojana Žegarac, Milan Rus, Jovica Begojev i Teodora Spasić. Kažem, što se samog programa tiče, tu ima delovi iz klasičnog baleta, Labudovo jezero, Uspavana lepotica, Don Kihot, neoklasični balet Grk Zorba, pretpostavljam da će to Kostjukov i da odradi, da kažem, da taj deo. Ima iz modernog baleta, iz predstave Ko to tamo peva, tu predstavu su mogli da vide naši sugrađani prošle godine. Verujem da će sala biti prepuna kao i prethodnog puta i verujem da će svi uživati u toj baletskoj predstavi. Karte su u prodaji, je li tako? Tako je, karte su u prodaji, mogu se kupiti na biletarnici Doma kulture do nekih 14.30 u klubu Doma kulture, a posle toga na biletarnici. Ima još uvek karata, s tim što smo već je dosta karata prodato, da kažem, sindikatima, tako da je ostao mali broj karata, pa svi oni koji su zainteresovani najbolje je da dođu što pre i da obezbede svoju kartu.